8. mart nije praznik samo ženama. 8. mart je suštinski praznik svih koji se bore za slobodu i 8. mart je praznik svih onih koji se bore protiv diskriminacije, protiv neravnopravnosti. Osobe sa invaliditetom u našem društvu, kao i u svakom društvu, trpe određene oblike diskriminacije i mi se borimo protiv toga. Danas sam imao, odnosno večeras, imao zaista veliko zadovoljstvo da eto, podelim ovo veče sa bebom koja je najbolja stonoteniserka na svetu. Hrabra, vredna žena koja je savladala svoj hendikep i sa takvim ponosom nosi srpsku zastavu svuda u svetu. Na nama je da pomognemo i na nama je da se malo postidimo kad vidimo sa kakvom hrabrošću ova žena savlađuje svoj hendikep i sa kakvom hrabrošću savlađuje svakodnevne životne probleme. Država je naravno tu da pomogne osobama sa invaliditetom, država je tu da obezbedi i novac za podsticaje, za zapošljavanje, što je veoma važno, da obezbedi dostupnost obrazovanja, da obezbedi dostupnost svih objekata za osobe sa invaliditetom i naravno da posebno vodi računa o ženama sa invaliditetom, budući da su oni posebno ugrožena kategorija, kategorija koja se zaista na poseban način mora voditi računa. Veliki broj žena sa invaliditetom su i majke i to rađa posebne probleme za njih i naravno na nama je da pokušamo da im život učinimo bar malo boljim ako već nije bio dovoljno pravedan prema njima. Ja želim da čestitam 8. mart svim ženama, a svim osobama sa invaliditetom i posebno ženama sa invaliditetom da im kažem da ovo nije njihov jedini dan. Svaki dan jeste dan zajedničke borbe, jer znate, ovo društvo je uspešno onoliko koliko bude bilo uspešno u odnosu prema onima kojima je najteže, a osobe sa invaliditetom to jesu.